Što ovde na snagu. Miš, ako si debela, pa neko ga boli kurac što si ti debela. Pa ja sam debela i dobit ćeš batine pre nego što odem kuću. Od tebe? Da. Zapamti. Baš bi voleo. Pa ja kad ti kažem. Baš bi voleo da me žena jedan put bije u život. Da ti se taj mozak prosleti malo. Ma ajde bre, šuntava. Ajde bre, svinjo jedno. Ma kakav prijatelj. Ajde bre, svinjo jedno. Pa ti si sve na njoju stranu. Jo, da, šta da budem na tvoju? Realan da budeš, a ne na moju stranu. Da sam realan. Ne provociraš, nego neće niko nemoj. Da kaže, ćute ljudi. Ma nemoj. Na glavu si seo svima, pa majmune. Pa da bom, što im pevam. Pa ne, pa što pevaš? Ti pevaš. Pevam si pa kako ja umem. Pa mekećeš bolje ova ovca bleji nego što i pevaš. Pa ne zevam kako ti. Ma ajde, ne seri. Zevaš kako birov. Ma da, baš ga zevam. Za ovih 35 godina sam dokazala, ti si pevač. Ma ti se na toj vataš samo, bre. Ma naravno pa da vatam na to. Pa što ako si pevač? Pa vatam na sve, zato što sve kvalitete posjedujem, za razliku od tebe nije te sramota, bre. Samo ti palo pamet. Da tamo uzimaš Adi Milanović mikrofon, ti kao nešto. Što da on uzme? Pa ko ti je dao za pravo? Pa ko si ti, bre? Ko je dao Leri da se pozdravlja? Pa zato što smo mi kolege, ko Ma si ti, moje. Bre? Pa ja kakav sam. Pa ko si ti, bre? Pa koji si ti? Ja sam Zorica Marković. Pa što ko si? Pa šta? Što mene to je briga što pa ja imam pravo da uzmem mikrofon, ne a ti nemaš Ti imaš, pravo. Ja nemam. Nemaš. Pa mi smo ovde isti. Ma šta smo isti? Ma nemoj. Pa što jedeš ko svinja, bre? Pa što jedem ko koja mi se jede? Pa ako smo svi isti. Pa jede, pa kriješ ti kod mene jedeš. Kriješ kobasice po Ma nemoj. Munta šlebs. Jesi videla da krije? Ja sam videla. Videla sam. Ja sam videla. Možeš da zakuneš za sina? Neću da se kunem za sina. Pa zakuni se kad možeš. Za tebe nikad u životu, ti si bezvredan. Pa kad je istina? Pa ti, ja ću ti dokazati. Kuni se u sina da sam ja kralj kobasice. Ja neću da se kunem u sina nikad u životu. A, tetko, čukam. Ma, čukaj ti Radojku svoju. Jebote, dule da Bog da. Ma, jedi govna bre majmune. Mečko jedan. Jedi govna bre majmune. Grozna. Majmune, jedi govna. Mečko. Jedi govna, ovnu. Jedi ti lajna. Jedi govna. Jete za tebe hrana tamo. Ma jeste. Da se ugojiš još malo. Ma za mene jeste. Od kravu. A vidim ti si, ko međed. Što se posrala. Ajde, međedu. Međedu. Nemaš mozak. Međedu. Glupa si. Ma međedu. Svaljaš se s mene bez razloga. Međedu. Pa ti si meč kako sam ja međedu. Ma međedu, bre, ovno jedan. Ona Jovan je lepši od tebe. Neka je. Čekaj sekundu. Ti si bre bez mozak, bez živci. Smo ti dozvolili ovde da se približiš svima nama, bre, ko si ti, bre. Svi svoj imena i prezimena za tebe i ti to zloupotrebljavaš. Pa i to me zabole, što si imaš. Šta? Ime. Ono ja nemam ime, samo ti imaš. Šta? Ko je ti ime? Pa ja imam moje ime. Bre? Ko je tvoje ime? Ja, ne, bilo bi sramota više da se zovem Zorica. Treba da čutiš i da ti bude čas da si sa imenima ovde da se ponašaš bezobrazno. Če te bude sramota kad izleneš od ovde pa pogledaš kakva si šuntava bila. Šta bre, ja, mene bude kad sramota. Kad se pogledaš preko interneta. Ma ne, seri bre. Kakva si bila glupa. Ma ne, seri bre, govedo jedno. Ima da se stidiš od samu sebe. Ma ajde, govedo jedno. Če rekneš pa da sam ja ovoliko bila glupa. Ma ti si jedna svinja bre, obična. Pa ne, sam glup kao ti, čura. Pa neka sam glupa, ali Prava ti si... Prava si čurka. Ti si svinja, bre. Je, znaš, čurka. Ma. Na nju mi ličiš. Ma ne seri bre. Jel vidiš da liči na ćurku? Ne seri bre govno. Lavuša pa ne može da bude pametno, ovo je šuntavo. Ti si bre retard. Da izvine ostale plavuša. Nemaš vidi, kad izađeš idi poseti doktora bre. Tebe treba jedan psihijatar dobar. Ma dobar. Da. To je ti samo fali. Ma da, u ko mi kaže, ti mi kažeš. Ja vidim kako ti fali. Pa vidjet ćeš kad dođeš u selo tamo, šta će da ti kažu oni tvoji... Au, pa će da reknu... Pa ti radiš sve iz inata bre njima, majmune jedan. U me. Se nešto kurčiš što si ovde, pa kao... Kad dođeš u selo ti si bio ovo, šta si bio? Ma nemoj. Mi smo ti dozvolili da se tako ponašaš, vređaš čoveka. Ti si mi dozvolila. Ne ja, nego svi. Ma nemoj. Svi. Ti si me dovela ovde. Svi. Nisam ti ja dovela, izvini. Pa što tako ja tupiš Ja te dovela kurec? Nisam. Da sam se pitala, tupiš, dovela bi svakog drugog osim tebe. Da bome. Dovela bi si nekoga tvojega kao Eru pa da te brani. Što da je ne brani? Kolege bi samo dovela tvoji. I njega si ogovarao okolo. Pa normalno to bilo u lice. Pa kaže mu lice. Kako rekao sam mu. Šta? Ma šta si mu? Pa ko si da mu kažeš? Što da mu kažem? Šta nemoj da diraš devojče. Šta sam ti ja dirao devojče? Jebalo te devojče. Nemoj devojče, pa da ga koje, smatram ko mu je dete. Šta pa dete? Ti ga tu maltretiraš, pa... deroveo tebe. Sam ja... Nije vi sramota. Pa šta? Udružili ste se pevači protiv nas. Ej, pa men zabole mnogo. Pa ja, gledaj, kurac. Udružili se da nas isteraju da oni uzmu nagradu. Na pevači uzmiju, što? Nemoj si natišti mene. Da.
Eto šta on i Ada misli? Pa ja mislim, što ja mislim? Ajmo da mislim što ti misli. Da, intervju, ja slušam. On era napada ovo devojče. Ko ti je napadao devojče? Šta sam napadao devojče? Pa mi smo vidjeli kako si robotil. Pa šta misliš, šta si vidio? Kako smo se mi udružili se vidio? Jer sam je uvatio za dupe, za sivca, bilo šta. Držav si ju za ruke tam kad ti donela drva. Nije te sramota, djede joj možda budeš. Ma ko je hvatao za ruke? Čuti me, pa ona priča, ja nisam vidio. Ona priča, laže koji ti. A pa laže, laže. Pa šta sereš onda? Laže, laže. Stvarno laže. Pa šta sereš onda? Udružili se protiv nas. Ko se udružili? Jeveže naš to pare vredi. Ko se udružil? Ej, jadomoj. Udružili ste se protiv nas koji ne smo pevači. Ej, jadomoj. Ej, jadomoj. Pa jadna si ti što nemaš pamet. Ma, da. I mislite na taj način da pobedite nas, da se svađate s nas. Ma, ja se s tobom ne svađam. Ko se svađa, bre, majmune? Pa ja ne pričam s tobom, ti mi upadaš u reči i peti put me vređaš, bre. Pa ne vređam te, samo sam... Šta me ne vređaš, bre? Samo sam rekao... Ja kažem Mikiju da ćemo čekati ovde rođendan, ti meni kažeš... To je ti daleko. Sa tu pamet ne možeš. Pa kako nema? Mogu sa ovom pa... Pa ti ćeš da mi kažeš sa ovom pametom. Pa narod te neće. Pa ko si ti da mi kažeš, bre? Narod te neće glasa, čoveče. Ma ostavi ti narod, bre. Pa oni su ti najvažniji. Ama neka glasaju tebe, ne moraju u mene, ali ne smiješ da me vređaš, bre. Ja, to nije uvreda. Kako nije uvreda? Da nemam pamet? Pa nije uvreda što nemaš pamet. Imaš glas za pevanje, a pamet nemaš. To je pičko jedna. To je dešao. Da ustanem sad da ti tu sekiru nabijem u glavu, bre. Nabisi u tebu dupe. Govno jedno, smrdljivo. Čurko jedna. Ti ćeš mi kaži da imam pamet. Pa nemaš. Pa bedan si, ti si retard, bre. Ti nemaš mozga, bre. Ma nemoj. Ideš ko luda nasta po kući, dereš se. Ništa za tebe ne valja. Filozofiraš, jedeš ko svinja. Sereš, smrdiš, pišaš. Ma nemoj. I ležiš kad oćeš. Ko si ti, bre? Ma nemoj. Ko si ti, gnjido jedna, bre? Što pričaš ono što ne? Ma marš, bre, u pičku, makari. Nemoj da mi se više obraćaš. Ovo ti je zadnji put. Ma ko te jebe u dupe, bre? Neću da te poznavam u životu. Ko ti mlatem ovo glavo, nećeš zevnuti, bre, budalo jedna, pičko jedna. Ono sam ti ja došao dom, pa gdje me mlatneš. Ti ćeš kaži da imam ja pamet. Pa nemaš. To je očigledno. Moja deca slušaju, bre, pičko jedna, nemoj da se mi se više obratio. Jesi čuo? Čuka. Govno jedno sam djelio. Napuka. Pička ti je materina. Zarazo jedna glupa. Jebem ti mamu ti je. Jebem ti sve što imaš. E, zato ćeš, sad ćeš zato da odgovaraš. Jako ću. E, ti će odgovaraš što si me pcuvala. To što si rekao, jebem ti sve što imaš, sad ćeš da vidiš. Pa kad nemaš mozga. E, tako. Ja mora se otkačim od budalu. Neće se otkačiti sad nikako. Ko te jebe? Čuješ ti, pcujem ja. Ja ti kažem, nećeš se otkačiti nikako. Čuješ mi mrtvu mater? Ja! Pa šta? Što lažeš, bre, budalo? Kako si rekla? Pa što lažeš, bre, budalo? Što lažem? Kako si mi psuvala? Što lažeš, nisam ti spomenula nikog. Nego, koga si psuvala? Pa ti si meni sve. A ti mene? Nisi ništa? Ne. Ne. Ima kamera, nisi kraj. A ima kamera. Te viš kao ti ješ dom koliko si glupa. I ima kamera. Kao čurka, glumiš čurku tuj. Hoćeš samo da te udarim, bre, majmune. Da glumiš čurku, mani sam ne. Pa zaveži, bre, tu ta smrdljiva usta, bre. Pa što ti ne zavežeš? Smrdi ti iz usta, bre, nemoj da mi prilaziš, bre, smrdo jedna. Ne premušta zbog tebe da ti miriš. Seljačino jedna, bre. Eve ti u Vesna, ona te vole. Vesna mene voli, za razliku od tebe, pičko. Ja sam te volela kad si glupa. Ljudi, ljudi, bre. Nisam znal da si toliko glupa. Ima još pola. Znaš, kada sam znal, ne bi s tebe ni počinjala. Mani se ti! Nemoj da mi se obraćaš, pričala sam sa Mikijem i počeo si da me diraš. Ja sam rekao da staj pamet, ne možeš da dočekaš. Ja kisim obuću, ti kažeš ja ništa ne radim. Šta ti radiš, bre majmune? Hoćeš sad samo da te ubijem? Hoćeš li? Hoćeš sad da te nabijem na ovaj kolac? Hoćeš li? Hoću. A? Ubij me. Ja? Hoćeš? Kad si toliko sila. Pa neću da prljam ruke, zato što evo sad smrdiš. Stojim na pola metra i smrdiš. Idi u zeru, on miriše. Zato smrdiš. Era miriše, za razliku od tebe. Otko znaš da ja ne... Vis jaši se, sere. Viš da smrdiš ko govno, bre. Ma nemoj. Ja kad ti kažem. Čurko jedna. Ja jesam čurka. Čurke su lepe životinje za tebe. A su glupe. A, ponel... Ma ti si pametan, bre. Od tebe sto put. I zapamti, pre nego što izađem odavde, neću ti se sjaštiti s kičbe. Ako na kurac nisu kače. Dobro došao pakao. Na tvoj kurac smrdljivi neću, sigurno. Šuntave. Majmone. Što ja imam poslu s budalu sa žene?
Umesto šta zbudalo, bre? Smuži pričam. Pa šta me čačkaš, bre, stoko, bre, nevaspitana? Pa, kula si za ništa. Stoko nevaspitana. Pričam sa Mikijem, ti se vataš ovde. Pa ti hoćeš taj pamet da dočekaš treći jul. Ma šta ćeš ti, šta tebe briga, bre? To je daleko za tebe. Pa šta tebe briga, šta ću ja da dočekam i kakva je moja pamet, bre? Pa ne me briga, samo ti ukazuje na greške. Pa šta pričaš onda, bre? Htjel sam da te pomognem. Pa šta pričaš? Šta da mi pomogneš? Ti da mi pomogneš? Da se prosvestiš malo. Pa pomozi sebi, moli Boga da ti da mozak i pamet. Jadna ti s tvoj pamet. Šta bre jadna ja? Ej, kad bi... Pa šta bre jadna ja? Pa ti si jadna čoveč. Jebat ću ti malo. Ja ti kažem, jadna. Beži bre, oj ti kurac. Skloni se. Šta je bre, deče bre? Skloni se. Bože, kući. Ostavi to, ostavi e, ostavi to. Me, molim. Ostavi. Ma ostavi me, molim. Halo, neću više da ga tolerišem, idem kući. Beži, bre. Halo, bre. Idem kući, bre. Poliće se, era, bre. Se, bre. Neću, bre. Halo, udari, se, udari mene. Da rasipam govno, bre. Neću više halo, bre. Da me vređa, bre, niko. Skloni se, bre. Halo, bre. Ti kad mene vređaš, šta je govno? Skloni se, bre. Hoću da idem kući, hoću da ga udarim i sve posljedice snosim. Neću, bre. Pušti nek udari, što? Halo, bre. Za ko? Beži, bre. Što mi čuo, bežim. E, smradu. Pa neka sam. Smrado. Što me diraš? Ako sam ja smrado. Tebe diram. Pa koji me dira? Pa ja sam došao ovde, sedim i pričam sa Mikijom, bre. Pa ja sam rekao jednu reč, a ti ga... Ma šta ti meni, ma šta ti meni govoriš o mojoj pameti, nemoj da me vređaš više, bre. Pa učuti se i da manem, ma, ajde. Ma učuti se ti, bre, nisam počeo da razgovor s tobom, bre. Pa ja ne sam. Ja ma sam nabiću samo... te na kolac sad, smradino, jedna vreć ogovana. Nemoj se nervioš, zato pusti. Ha, glupa žena. Nume se mane, pa mani se jedan put. Šta snimaš, koji đavo? Videla da si grešila, zajebi ga. Za ko? Jel može ovaj ovde? Za ko? Stoj. E, nemoj se nervira. Ma šta se ne nervira, bre, došao sam najnormalnije pričam i čovek mi kaže, vi ste se pevači udružili da uzmete pare, ti nemaš pameti kao čurko jedna. Pa sad ti kažem ko nema pameti, mamu ti jebem retardirano, bre. Ješ da sve živo pecka. To te provocira da ispadaš ti sileđi. Pa to je Vesnin manir, jebote. To je Vesnin fazon. Dođe da te zajebava da bi posle ti ispala. Ma zabole me, bre, više uvo, bre. Ženo Božija, ništa ne radim, bre. Očistim cipele, evo ti ova ceo dan sedi, neko nam nosi slamaricu. Ništa mu ne govorim, ne vidim čoveka. Pa pecka, Vesnin recept, jebote. Otišla sam tamo. I kaže Mikiju, najnormalnije šalim se, dočekat ćemo ja ti i moj i tvoj rođendan. Ti će da dočekaš sa tu pamet čurko jedna. Mnogo je Dule poletao. Vi ste se pevači kao odružili kao. Mnogo juče spominje poletao. Ugovor, spominje kako ga produkcija molila da dođe ovde. Spomenu njega. Ime. Da. Ajme da ga slušaš. Ajde, taman da vidiš ručak. Za ko?